Hvala, sigurno da nekako nam je pao kamen sa srca. Posle toliko vremena smo dobili na Marakani, nema neke euforije, nećemo da sad ne znam se dižemo na besa. Nastavit ćemo da poboljšamo našu igru i da što je pre moguće doći do našeg cilja. Jeste i naravno drago mi je da se sad sve polako nekako okreće i javnost i mediji i sve. A nama je da nastavimo da radimo i to je to. Sigurno svake utakmice se izvuku pouke, ne može da se postigne gol, da ne bude greške. Tako da greška je sastavni deo sporta i nama se dešavaju i protivnicima i treba da ih svedemo na minimum i sigurno da će s vremenom to izgledati sve bolje. Kao što uvek kažem, nebitno da su nam 3 boda koja smo uzeli i da smo se popali na to prvo mjesto. Šta sam? Smiri se. Da se smiri? Da. Ali imaš svoju verziju i... Nisam to rekao. Slagovao si. To će ostati tajna sigurno kako se šta sam rekao, ali u svakom slučaju... Bilo pristojno. Jeste bilo. Ono sam i stadionu vikali ili... Pa ne mogu da ometim nešto normalno kako se zove, ali svakako Noma koji je veliki igrač i veliki srednji volao bi da Austrija ovdje... Ali je bila lanetna metoda sa Marinom. Kao druga reprezentacija. Na dobrom smo putu, samo da nastavimo i naravno bez euforije, već nas čeka za mjesec dana na Beograskom sjajna reprezentacija i da radimo da budemo što bolje formimo i da može zdravlja. Hvala, sigurno da nekako nam je pao kamen sa srca. Posle toliko vremena smo dobili na Marakani, nema neke euforije, nećemo da sad ne znam se dižemo na besa. Nastavit ćemo da poboljšamo našu igru, da smo se popali na to prvo mjesto. Šta sam? Smiri se. Da se smiri? Da. Ali imaš svoju verziju i... Nisam to rekao. Slagovao si. To će ostati tajna sigurno kako se šta sam rekao, ali u svakom slučaju... Bilo pristojno. Jeste, ne može da se postigne gol, da ne bude greške. Tako da greška je sastavni deo sporta i nama se dešavaju i protivnicima i treba da ih svedemo na minimum i sigurno da će s vremenom to izgledati sve bolje. Kao što uvek kažem, nebitno da su nam 3 boda koja smo uzeli i jeste bilo. Ono sam i stadionu vikali ili... Pa ne mogu da ometim nešto normalno kako se zove, ali svakako Noma koji je veliki igrač i veliki srednji volao bi da Austrija ovdje... Ali je bila lanetna metoda sa Marinom. Kao druga igru i da što je pre moguće doći do našeg cilja. Jeste i naravno drago mi je da se sad sve polako nekako okreće i javnost i mediji i sve. A nama je da nastavimo da radimo i to je to. Sigurno svake utakmice se izvuku pouke.